Kako je voditelj Marko Đedović završio intervju sa zadrugarima u Šišabaru, on se uputio ka izolaciji kako bi zajedno sa nominovanim učesnicima Aleksandrom Kjerićem i Žanom Omnijom krenuo ka sali kako bi odigrali izazov koji im je spremio veliki šef. Kako su stigli u salu, voditelj im je objasnio pravila igrice. Nakon igrice, Marko je saopštio glasove publike. Jedno od vas dvoje ima 71% glasova, a drugo 29%. Ovog trenutka zadrugu napušta Kjerić. Saopštio je Đedović, te su zadrugari počeli da se pozdravljaju sa njim.